Gdje ti gledaš? Pogledaj dole isto. Bem te živote, gledaj ovo. Pogledaj, po 5, 10. Da, on ima posuda. Slava kad se prepozna lego u gradu. A koliko to može biti dobro? Otko znam. Hoćeš više? Jebote. Evo ovdje je glavna izgleda. Ha? Ovdje je glavna izgleda. Čekaj da je na... Ne se smije ti traži 5 godina. Vidi ovdje. Nemoj, ostaćeš i tako na mene. Sunce ti podobno. Više tebi mislio zvat, reko spavaš sigurno, stoko ne jesi. Reko petak, reko smo da Sloveniji. Ovdje palo svjetlo, lakše kupiti. Daj da je nazovi 06 3 790 190. Pola 2. Ma neki po ne veze, ja inače ne znam. 065 3 063 790 190. Što? Ko je ovo? Policija. Nije, 700. Nije. 063 700. 90 190. Pa što se radi? Da, 790? 190 je 100? 90. Rade dobro, nismo imali ko na svoje njih. Da. Ne možeš da evo ništa. Evo, da dođe policija, šta? Što? Samo se treba odmakiti odavde. Pogledaj. Daj da ovdje svjetlo. Izvije. Halo Miljanka. Ajd, zaključaj auto i dođi vam do nas. Ne moraš, nije vlak. Ajde. Ovo je tek ovdje se izgleda ostao. Hoće doći? Hoće. Da natakne kese, kaže na noge. Pogledaj tu šta je. Malo mi je prazna baterija, ali izdržat će. Pogledaj. Jebote, život. Pogledaj koliko je ostalo. Ti ispričao toga dosta, ali ja to nisam mogu vjerovati da se može naći ostalo. Snimaj mu kosa dozgo da vidi na forum ko je kasnije. Već, nije nikako. Treba metnuti. Vidiš tu šta
Međarsko malo. To nije normalno. Ono? Mi možeš koliko ćeš ovo pogledati. Evo, puno da. Tu dole draga. Vidiš, da? Sve nam tući. Vodevet mi kopamo. Oj, Da. ali ljudi, nije to tako duboko. A nije kurac, jest to duboko. A kako si ti to slučajno krenuo? Slučaj. Ne, koliko smo mi presputali da te prema. Evo, Evo gdje. Eme Pajić. Kako ti ne daš Miljanke, ja šla s nama u Kijev te. Ko? Pa žena Draganova. Ajoj, pa koga si ja sad svega mogu sjet moj. Gledaj. Osjetljaju Dragan. Gle, evo, našli ostavu na uti. Ćao. A ti sam pekar, Gle peka, gle ovo. Gle čovjek kupi rukama. Sad dođeš do kad neko kmekne. A jebo. Ko ti kmekne? Taj je kmeknuo prije 10 godina. I sakato. Ma nema, to je Miljanka puno malčića. Gledaj ti ovo. Sve naučić pola. Sve nauči. A izađe ga malo. U šta je on to stavio, to meni. Pa nema nigdje, ne mogu vidjeti da ima posuda, keramika ili nešto. Dole tek. Dole je tek. Možda dolje, Tvornica. možda dolje tek. Aj jebo. Zato to. I evo nema sjeda. Gledaj ovo. Ja znaš što zaslužio. Niko zaslužio s tim. Kak nije zaslužio prođeš u podnevu. Vidiš ti, mi u ovo doba radimo, ovo je još rano. Znači, u stvari jutro smo u 4 išli kuće. S posla. I još nismo ni nekakvu tvornicu našli. Jebo te mi. Samo da doček. Čega je to dolje? A Dragan, vidiš da je to tačno bilo, da je tu stalo. Kuća. Nije kuća, ovo je granica, ljudi, 100% je granica. Kako je granica? To je to granica ovo bilo. Čega je granica? Ovo ima 10.000 komada. On ima, ne trebaš više nikad ni dolazi. Čuj, molim te, ne treba. Tek sad se ode. Ček, sad se krenuo. Vidiš ti ovo, gledaj ovo. Vidi ga ovo, kak je dobar. Ali su ovi svi perfektni čovječe. Ostavinski čovječ. Ja, gledaj ovo. Vidim kako našli nekog mrtvaka ovdje. Ipak treba je nositi. Nanka sve snima. Ne može, sve snima. Iako ti snima. Ja ću cinirati. Jesi ti zaključala auto, otinje će vam neko pozara. Pa smo povijati. to. Megafon. Kad sam neko upali ga. Slavko nije da bude sam. Slavko nije da bude sam. Zapališ. Ljudi, gledaj. Gledaj ti šta je to. Imaš ti telefon kod ti? Ja, telefon, ja kamere. Treba će nam baterije. Baterija da Vidim moje. da zadnje kuće treba i svijeći. Ti ponesmo Janka kesno. Da imamo nakupe. Gdje imamo polač, ne znam, gdje smo to polač? Ne znam zbog. Ja prvo ti idem po kesu tu. Treba će baterija, on njega će otići brzo, a ovo izgled neće brzo biti pokupiti. Vidi, koji se. Majta. Ne da ti mi Janka kakvi sam ja kip našao čeće. Kad? Kad se opet našao? Ono je, Ono. to je sviđa. Da, ona je sve vidio. Dok je sve si ovo kesu. Mam će trebati večer. Čekaj. Kako je krenulo da si to završiti?
Da ovdje bi se dao nešto i ukrasti. Da. Više se ovako. Vidjamo. Pa sam da idem po tačke. Bolje je bilo po bateriju. Ako ima. Aj, Dragan je ozbiljno ako imaš po ne bateriju. Nema. Jedino na pumpu otići put. Nema. Mislim, ovo sigurno ima dole, ko zna šta. Doćemo mi do dna ako Bog da. Jebo. Kad se umorite, preuzet ćemo. Jebe. Pogledajte. Šti kakvi su dobri. Ovo još nije blizu dna zvuk. Znači, treba ići po bateriju. Evo koska. to je zakup. Nije, da vidim. Daj da vidim ima kost. Jeste, jeste. Jes. Taj je njih stavio ispod sebe. I ljudi, šta je ovdje ljudi prešlo? Šta se ora? Slago. Ali Mora ipak biti nešto. posuda je. Posuda je Pa otišla, da, njoj ne. izgleda ovaj izor. Počeo si ti bacakat previše. Možda je gornji Ne boj se, neće zvuk ostati nijedan ovdje. Sve laganine. Prvo, Jelano počeo se to razbacivati. kažu gro. Počeo se razbacivati. Viči šta je dole Razbacivati čeče. se mora. Viš da se to... I ti ne znaš gdje to, ide možda ispod tebe tamo. A ne znam dok vićem. Hoćeš idem po bateriju? Pa ne bi bilo ako nije problem. Moja ali- kola ti ključ ti je u... Šta ćeš kupiti? Što će? Aj mojim kolom. Što? Nećeš snaži, neće se prepoznat, neko reće u ovo doba traži bateriju za okno. Za oknim autom. Reći stani šta je ovo. Jel treba mi telefon i meni i tebi. sumnja. Milenka, ponesi mi jak krepać. Razbudi nas Zoka, tamo smo mislili sjedom spavat prije 2. A što si stavila te kese na? Ja ne što ti to. Ispređi ovo. Sad ćemo vidjeti koliko je široko. Na Gligić. Ej. Miljanka, ne čujem pjesmu. Veliko, veliko. Mhm.